Dobrodošli još jednu generalku. I danas ćemo se baviti estetikom. Kao što smo se do sada uvek bavili različitim estetskim intervencijama, danas ćemo više fokus staviti na prirodan izgled. Pošto nam je današnja gošća jedna veoma poznata dama sa javne scene, koja propagira sve više prirodni izgled. Znamo da dobro zna da glumi, a sada ćemo videti od nje da li zna da sakrije da li je nešto na sebi radila ili ne, pošto se mi ovde bavimo samo istinom. Ona je poznata srpska glumica i producentkinja. U serijama i filmovima se pojavljuje od 92. godine, a proslavila je uloga Zone Zamfirove u istoimenom filmu. Sreću je okušala i u Los Angelesu, gde, kako i sama kaže, nije uspela da ostvari uspeh kakav je priželjkivala. Kod sebe najviše voli iskrenost, dok joj najviše smeta impulsivnost, koja ju je, kazala jednom prilikom, često i dovodila u nevolje. Ne jede slatkiše, redovno vežba, a bavi se i jogom i plesom. U životu joj je najvažnije da bude srećna sama sa sobom. Nije ljubitelj estetskih zahvata i neko je ko najradije neguje prirodnu lepotu. Ona je Katarina Radivojević. Katarina, dobro nam došla. Bolje vas našla. Da li si spremna za istinu, s obzirom da znamo da se uvek zalaže za prirodan izgled do sada? Meni to nije problem, ja sam nekako uvek iskrena i otvorena sa svojom publikom i nekako više sam tip osobe koji ne ume ništa da sakrije nego što ume. Tako da... Onda nam reci samo jednu stvar, s obzirom da kažu da do 30. godine kako živimo, posle toga naše lice i naš izgled je zaslužen tim godinama unazad. Čemu si ti zaslužila danas ovu lepotu koju imaš? Nisam znala da je do 30. godine se to piše i pamti, pa onda se vraća u 40. Pa ne znam, možda... Misliš da je genetika neko? Mislim da je genetika najviše. Kad biste vidjeli moje roditelje, onda bi to nekako bilo jasno. Ali i, eto, mislim, ne volim da se hvalim, ali ja sam ceo život vežbala. Pa i od 20. do 30. sam vežbala, išla u teretanu i nekako mislim da je to baš pomoglo mom telu da danas bude u tonusu. I onda kada, na primjer, ne stižem da redovno treniram zbog obaveza koje imam, znate ono, kad napravite pauzu po 2-3 nedelje u treningu, telo nekako pamti i uspeva da zadrži tu, ajde tako da kažemo, dobru formu. A misliš da samim tim i lice pamti takođe? Pa možda i lice, da. Ja malo se sad i potpomažem nekim novim tretmanima i što svi radimo, ali zaista minimalno. To nas ovde zanima. Čime se najviše potpomažeš? Šta je taj ključ što si uradila i što si potpomogla svom licu da izgledaš tako lepo danas? Hvala na komplimentu. Pa eto, imam savršenog, odličnog doktora Dekija Antonića i on vodi računa o mom licu i radimo botoks pomalo. Znači u granicama normale da mogu da se namrštim, da mi faca ne bude skamenjena. Znači, s obzirom da priroda tvoja posla je takva da ne bi ni smela da imaš skamenjenu facu. Tako je. I da je tvoja facna ekspresija treba da bude jako bitna, ali vidimo da je dobro odradio posao. Ha, ja se nadam, eto. I stalno mi smo nekako imamo zajedničku floskulu za moje lice i za sve da je manje bolje. A gde si ga radila, ako smemo da znamo? Pa čelo, celo i malo oko oči ove smejalice. To je počelo, na primjer, sad ja imam 42 godine i to je nešto što se vidi. Pogotovo kada prođe leto i tokom leta volim da malo mi pojača botoks ukoliko ne snimam ništa, jer ako snimam onda je to nikako nije dobro. Zato što imam izuzetno svetle oči i onda od sunca non stop škiljim preko leta i obično mi se desi da primetim još jednu, dve bore više zadnjih godina kada se završi leto, tako da eto. Voliš da se zagledaš ispred ogledala da vidiš šta je zapravo? Ne, ali on mi to obično kaže, evo krenula je bora, ajde moramo ovde da pojačamo. Bolje sprečite nego lečite, što se kaže. Da, moramo da pojačamo, iako mene to sve, ja kažem pazi, molim te, ali on je stvarno čovek veliki esteta i izuzetan profesionalac, tako da to ume da odradi na pravi način. Pored botoksa, da li si još nešto radila? Ne, ništa više. U principu za sada, ja se jako plašim hijalurona, zato što sam videla da puno vezuje vodu
I nekako su mi sve te žene koje to rade, liče mi jedna na drugu. Imaju debelu glavu, nekako glavi se šire. Ja za sebe inače mislim da imam malo veću glavu u odnosu na svoju građu, tako da ne fali mi još da pojačam za jedan broj. Tako da, baš se bojim hijalurona i za sad samo botoks, pa ćemo vidjeti u budućnosti šta je sljedeće. Možda da pohvalim da je super odrađen, jer s obzirom da kad smo radili neku analizu i istraživanje o našim gostima i ankete razne sa slučajnim prolaznicima, uglavnom su se svi složili da su tvoje fotografije iz ranog detinjstva i danas skoro pa iste. Da ljudi mogu da te prepoznaju na fotografiji kada si imala 15-16 godina i fotografiji sad kada imaš 42. Što je jako velika retkost za našu javnu scenu ovde, pošto su uglavnom devojke, da ne kažem žene, promenile svoj lični opis. Šta misliš o tome? Pa ne znam, nekako je teško govoriti na tu temu iz moje pozicije. Ne bih željela da budem pretenciozna, ali nekako ja sam se rodila sa velikim ustima, velikim očima, jakim vilicama, jagodicama i nije bilo nekako nikad ni potrebe da nešto menjam. S druge strane, ja razumijem devojke koje su nesigurne i kojima to na neki način pomogne i da određeno samopouzdanje i nekako one sigurno idu snažnije i smelije kroz život kada to urade. Sad opet, to je sve stvar ličnog izbora i uraditi neke stvari sa određenom merom i ne preterivati u tome. A eto, kažem, moje neko iskustvo i ono što sam primetila da žene koje puno menjaju to, dodaju u svom licu i fizičkom izgledu, su žene koje možda negde nisu sigurne same sa sobom. I samim tim dobijaju neko vrstu samopouzdanje. I onda je to potpuno u redu. I ako njima pomogne da dobiju određeno samopouzdanje, da bi napredovala u karijeri, da bi se one same sa sobom bolje osjećale, zašto da ne? Jedno samo pitanje. S obzirom da ste se rodile, malo pre sam napomenula, sa punim ustima. Kada se pojavio trend napumbanih usana, kod nas pogotovo s kraja 90-ih, početka 2000-ih, koliko su ti neki novi ljudi, da kažem, verovali na to da to nisu tvoje usta? Jesi se susretala sa tim nekada? Ne mogu više da se setim. Da, bilo je čak i nekih prozivki po ovim blatoidima, što se zovem, da sam ja to uradila, ali naravno da nisam. Vi kada biste vidjeli mog tatu, bilo bi vam jasno, mislim, ja sam dosta, baš dosta. Mogu da potvrdim. Vidio ti tatu, da. E pa, mislim, tata je sad i ostari, ali i dalje ima ta usta, tako da ja to baš ne mogu da sakrijem. A jagodice? Pa ne, jagodice, pa isto moje. Pa znam, ali da li si imala te momente, pogotovo kada si bila u Americi, jer su neki tvoje koleginice gore koje su također imale prirodne pune usne i izražene jagodice, su imali probleme sa stranim produkcijama, jer su im govorili uglavnom da potom se možda ste ih radili, pa ne možete prođete kao taj lik. Ne, nisam imala tih problema. Nekako mislim da se kod mene uglavnom vidi da je to sve prirodno. A skoro mi je rekla moja agentica iz Moskve, Mina, kako me predlagala za neki projekat i kako producent nije mogao da veruje da imam toliko godina i pitao je šta je radila, da li je bar izbeljivala zube. Da. Ja zaista nisam još uvek ni zube izbeljivala, toga se tek ozbiljno bojim. Majka priroda, što se kaže. Jeste, sve. A reci mi, koliko se razlikuje tvoja dnevna rutina, na primjer, iz 20-ih i sada, da kažeš, u 40-ima? Koliko više vodiš računa sada? Ja mislim, ne mnogo. Razlikuje se u tome, na primjer, u 20-im nisam morala da čim ustanem jedno pola sata provedem u parteru radeći vežbe za leđa. Sad, s obzirom da je taj problem sa leđima i mojim L5 pršljenom, imam taj išijas, takozvani, koji je iz akutnog prešao u hronični i moram vežbe da radim svako jutro. Znači, u 20-im to nije bila situacija, a sada je to situacija i zapravo rutina. Život tako počinje sa vežbama za leđa i onda je moj život lepši, lakši i manje bolan. A što se lice tiče i jutarnja rutina, da li se podrazumeo uz vežbe uz leđa? Ništa, samo stavljam kremu i to je to. Mislim, ništa specijalno. Koja je ta krema u pitanju s obzirom da je tako lice? Katarina, reci nam nešto. Ja volim japansku kozmetiku i koristila sam godinama onu kremu CK2 koju reklamira Kate Blanchett. I tu ima neka pita voda koja se stavlja pre kreme. Znači, kombinujem ili tu kremu ili Shiseido, ali ne znam tačno. Uglavnom se zalaže za taj malo više prirodni moment. Tako je, prirodni moment i da, i ne eksperimentišem puno sa kremama Shiseido i japanske kozmetike se uglavnom držim. Mi inače pratimo ovde trendove sve što se tiče estetske medicine i što se tiče same estetike i podmlađivanja. Samim tim možemo da pogledamo zajedno ovde jedan prilog koji smo uradili o podmlađivanju kože.
Kako koža starije, opušta se i to se najviše primećuje kod tanke kože gornjih kapaka. Jedan od načina da se koža zategne je tretman plazma pen aparatom. Deluje specijalnim plazma zracima i nema nikakve veze sa plazmom iz krvi. Ti zraci prodiru na 1 mm ispod površine kože i u dubljem sloju toplotom stimulišu stvaranje kolagenih vlakana. Plazma pen je uređaj dakle, koji proizvodi, produkuje plazmu u kontaktu sa kožom. I radi površne sitne opekotinice na površini kože. Pri tome se skraćuju kolagena i elastična vlakana i taj način radi zatezanje. U nekim slučajima kada taj pad kože gornje kapke nije veliki, može se raditi plazma pen u cilju zatezanja. Druge neke indikacije su jako retke, može se raditi takođe kod strija, opet da u cilju da se suze te strije i da se malo poboljša izgled u tom delu. Retko se rade drugi delovi lica. Na površinu kože se tokom plazma pen tretmana stvaraju krastice i oporavak duže traje. Te krastice otpadaju nakon nekih 7 do 10 dana, a na tom mestu ostaje crvenilo, to je onako blago rozikasta koža. To neko crvenilo na koži kapaka može trajati čak i do 6 meseci. Nije naravno kod svake osobe isto, kod nekoga je to kraće, kod nekoga duže. Pravi efekti ovog tretmana se vide mesecima nakon intervencije. Plazma pen se obično radi zimi, to prvo moramo naglasiti, zato što bi sunce moglo da smeta nakon prilikom oporavka od tretmana. I obično se radi možda još jedno ponavljanje. Ako recimo radimo regiju kapaka, uradi se i onda se nakon nekih mesec i po dana, dolazite na kontrolu i tada se pogleda i eventualno možda još jednom uradi takav tretman. Hirurgija je svakako najbolji način da se rešimo viška kože na kapcima, ali nekim pacijentima se ne savetuje uvođenje u anesteziju, pa su neoperativne metode za njih pravi izbor. Nekada želimo prosto da odložimo hirurgiju, jer ni hirurgija ne može da se radi neograničeno broj puta, a ni efekat hirurgije nije do kraja života. I hirurgija se treba ponavljati. Ako mi sada uradimo jako rano tu operaciju kapaka, gornjih kapaka, u nekom trenutku će ona prosto hirurški trebati opet da se ponovi, a ta koža je sve lošija i lošija. Stručnjaci procenjuju da li nečiji kapci mogu da se zategnu plazma penom i ne treba imati nerealna očekivanja da će ovaj tretman da reši drastičan pad kože. Jel si probala neki od ovih tretmana? Kako ti se čini? Meni je to sve strašno. Ja iskreno? Ja se jako bojim toga, zato što zapravo meni je moje lice alat za rad i ukoliko dođe do neke veće promene ili ako nešto ne krene kako treba, mislim... Šta da uradim? Ne znam. Ali zato što ovde vidiš, ovde ti bukvalno ti menjaju, odnosno povređuju ti kožu, pa da bi ti se ona regenerisala i kažu da su efekti jako dobre. Da, i da se time stimuliše kolagen. Mislim da... Bi vrlo možda na kapcima, kažu da dižu ti kapci, onda posle ih imaš do ovde. Pa ja inače imam taj spušteni kapak, tako da i rekli su mi da će u jednom trenutku doći trenutak kada ću morati možda da ga malo podignem, jer mi je oko postalo i sad već malo manje nego što je bilo. A da probaš možda ovu intervenciju pre, da ti bude korak pre intervencije? Pa ne znam, toliko mi je tanka koža tu da je nikad ne bi spaljivala. A jesi čula generalno da ljudi to rade? Šta? Odnosno žene. Ovu vrstu plazma pena. Pa nisam, znate, ja se ne zanimam mnogo za te stvari. Moje interesovanja su potpuno druge prirode. Znači, generalno, svi ti neki noviteti što se tiče estetske medicine... Pa nekako prepuštam svom doktoru Dekiju Antoniću i svoj kozmetičarki Emi Sfingi da oni zajedno odluče o tome. Uradim, naravno radim kozmetičke tretmane kad dođem ovde kod Eme, negujem kožu. Nas dve sarađujemo već skoro 20 godina, mislim. A šta ti je doktor rekao što se kapaka tiče? Pa da će biti u jednom trenutku vreme kada ću to morati da uradim. A kada je otprilike to vreme inače? Kako oni to procene zapravo? Kada je to pravo vreme? Pa mislim da to nema veze sa godinama i sa tim nekim sad vremenom. Nego da tonu sa kožom otprilike. Tako je, nego kada taj kapak, ja mislim da je moj kapak još uvek pristojan, mada mi je dosta ljudi reklo da... Vidi se još uvijek donja senka i aligner. Ne, aligner malo to ne da ne mogu da nosim, zato što mi je toliko spušten kapak da se on i ne vidi i obično se preslika na njega.
Tako da, eto, to je to. Ali kad budeš uradila kapke, otvorit će se oči još više, pa ćeš biti još lepša. Ti to mene forsiraš da ja što pre to uradim. Vidjet ćemo, ne znam, eto, pretpostavljam da sad... Što se kaže, ja za tvoje dobro to radim. Kao ne za svoje, kao moj sve ko podignuti. Šta si ti sve radio? Kao nećemo to sad. Drugom prilikom, majka, genetika, kako se rekao, vežbam leđa ujutro. Pa ne, ja verujem da će doći trenutak za kapke, ali mislim da još nije. A čije još mišljenje ceni što se tiče fizičkog izgleda? Ili slušaš samo sebe i eventualno možda savete lekara sa strane? Da li su ti to možda tvoja sestra, tvoja majka, tvoji prijatelji? Moja sestra i majka, one baš ništa ne rade. One ni botoks nisu stavljale, tako da one baš... A prijateljice tvoje... Složit ćeš se da su većini kagre. Da, poneke prijateljice vrlo malo. Vrlo malo. Mislim da sve moje prijateljice s kojima se ja intenzivno družim su otprilike radile botoks koliko i ja. Ne više ili manje. Tako da, uglavnom, eto, i od njih slušam i savete. Šta bi dobro bilo da se uradi, šta ne bi dobro bilo. Uvek pustim nekog da uradi neke stvari pre mene, pa da onda ja pitam da vidim kako je to prošlo. Da nekoga testiraš. Tako je, da bude sigurno. A da li si nekada došao u situaciju da vidiš nečiji izgled, nečije tijelo, kažeš pa baš bih volao ja ovako da izgledam? Aj bar što se tiče, na primjer, nekih ljudi sa javne scene, svetske javne scene. Eto, nisam razmišljala o tome, ali definitivno ono kako, što mi se sviđa kako izgleda Cate Blanchett i na koji način stari, nekako mi koleginica mi je, jel? A Nicole Kidman? Ne, naravno. Ne, naravno. Ja mislim da je ona onaj primjer kako ne treba izgledati. Čak sam čula od jednog kamermana koji je radio sa njom da mora da je snima iz posebnog ugla da se ne vide svi ti zahvati na njoj koje je uradila. I eto, mislim, žalosno je zato što je ona zaista prirodno lepa žena bila i sjajna glumica da, eto, sad ima taj problem odakle će da je snimaju iz kog ugla da bi to sve izgledalo prirodno i zapravo da bi izgledala ona dobro. Ali eto, Cate Blanchett je neki moj definitivno uzor kako treba stariti i ona nekako pušta da se vide te bore. A da li ti je također isto bitno šta ljudi misle o tebi, odnosno tvoja publika? Naravno da mi je bitno šta misli moja publika, ja moju publiku volim, nadam se i oni mene. I da, vrlo mi je važno, mislim važno šta misle, važno mi je šta misle o mom radu i delu. A naravno i o meni kao osobi, ali to nije jednostavno zato što nekako mediji kreiraju sliku o vama, u mom slučaju često pogrešnu i neistinitu. Ja imam puno tužbi koje vodim i ratova, eto, sa Gošom Stamenkovićem bit će pri kraju kada ću dokazati da nije istina da me napao ono što je rekao da sam ošamarila asistentkinju. Tako da, eto... Ali bitno je da se ti osjećaš dobro na kraju dana. Pa ne možete se osjećati dobro kada vas neko lažno optuži da ste ošamarili nekog s tim radi. A da li te pogađaju takve stvari? Tako da ne. Pogađa me kada napadaju moj profesionalni integritet, zato što to su neistine i laži. Znate, neko možda nije vas dovoljno cenio kao glumicu i nije hteo dovoljno da vas plati i onda izmisli ovakve stvari kako bi ispustio vaš profesionalni integritet. Ne bi li možda u sljedećoj sezoni, ako vas niko ne uzme zbog njegovih laži i prljavština koje je iznosio, on mogao da vam spusti cenu. Tako da su to sve hoštaplerske igre. Sad i to na stranu, ali opet mislim da bi neko, kada bi to sagledao sa strane i ostavio po strani, trebao bi da vas uzme zbog vaše kvalitete, odnosno i fizičkog izgleda samo. Naravno, naravno, ali kako da vam objasnim, znate, hvala Bogu, u našem filmskom i televizijskom svetu ima sjajnih profesionalaca i ja sa njima sarađujem i radim i oni znaju dobro koliko sam profesionalna i kako, na koji način sarađujem. Inače, mi smo odradili jednu malu anketu sa slučajnim prolaznicima, šta misle o tebi, pa da li si raspoložena da pogledaš? Da, naravno, jedva čekam. Dobar dan. Dobar dan. Da li znate ko je ova mlada dama sa slike? Katarina Radivojević. Yes. Da, bravo, pogodili ste. Koje je vaše mišljenje o Katarini? Draga naša glumica. I uspešna. Ona vam se vratila. Jeste. Da, dobro. Jel beše zone ili... Zone. Da, ovdje je Katarina Radivojević iz Mlađih dana. Jeste. Šta mislite o Katarini? Pa Katarina je prelepa na filmu i ona obično ima krupnije oči, ne ovako. Video sam ih uživo i zaista je prelepa i nešto ima posebno, ima karizmu, ima ume da govori, ne mumla. Ne mumla, da.
zaista. I ume da se snađe pred kamerom, zaista. Što je u tom poslu najvažnije, da, tako? Da, najvažnije, da. Katarina izgleda ovako, sada. Da. Pa ja bih se mislio samo da je... da su malo godine učinile svoje, sasvim je lepa. Da li prepoznaješ osobu svoje fotografije? Da, to je Katarina Radivojević. Bravo! Da. Šta, kako ti mišljaš o Katarini Radivojević? Mislim, inače je prelepa Katarina Radivojević i mislim da je ona osoba, ta osoba koja je zapravo trebala da dobije tu ulogu u Zoni Zamfirovoj, to inače. Mislim da je bilo više njih, dve, tri glumica, dali su ulogu njoj. Znači, bio pravi izbor. Katarina Radivojević. Šta misliš o Katarini Radivojević? Iskreno dobra glumica, imala je fenomenalne uloge i iskreno, meni je ona super. Pa, ovako lepa je, ovako fizički... Što tako je, falko? Gluma, onako srednja. Ozbiljno? Da. Pa ne bi se složio sa vama. Vi šta mislite? Pa, meni je lepo izgleda svakako, a malo je tipski. Ovo je glumica tipska. Tipska, da. A što se tiče fizičkog izgleda... Dobro, da je pravo na mišljenje. Vidjela sam i uživo. Ja sam zadovoljna, ja sam i upoznao ravno. Liči mi na glumicu Renée Zellweger, ali ne znam. Na našu glumicu. Našu. Ali naša glumica. Ovde pričam isključivo o našem poznatim ličima. Ne znam, stvarno, onda to je. Si sigurna da ne znaš? Ali, kad je pogledaš danas... A, okej, znam. Katarina Radivojević. Šta misliš o Katarini Radivojević? Kako to je mišljenje njoj? Pa lepa je. Prirodno je lepa. Voliš je? Kao glumicu? Okej, da. Dobra je glumica. Katarina, dobri su bili komentari. Jesu, da. Da, baš lepi komentari. Osim onog da si tipska glumica. Pa dobro. Imaju ljudi pravo na svoje mišljenje. Ja to ne mislim. Reci mi, kako ocenjaš svoj izgled od 1 do 10? Ja, pa to je tako pretenciozno sad. Ne znam, malo trenutno da 8. 8? 8. Šta fali do 10? Za tih ključnih dva? Pa fali puno toga, tako da možda je i 7. Ako mene pitaš. A nećemo da budemo baš toliko niski. Pa zato što, evo, ja sam sad možda najdeblja u svom životu. Imam 64 kila, inače moja optimalna neka kilaža bila 58-59 kila. Baš si stroga prema sebi? Pa jesam, da. Najstrožija sam ja prema sebi, možda to ne znaš, ali da. I malo se, eto, zbog toga što mislim da sam se obojila. Kilaža ti varira, ok, to možemo da rešimo. Malo šnjerena usta, malo više treninga i redovnog sna. Da, ja nekako se trudim. Eto, nismo napomenuli šta je možda najvažnije za izgled, jeste taj redovan san. I to je ono što se baš trudim da održim, da tih 8 sati uvek odspavam. A da li postoji ti, pored te kilaže, nešto što ti se ne dopada na tvom licu, odnosno na tvom tijelu, da dođemo do tih 10? Pa evo, ja nikada nisam voljela nešto svoje tanke noge. Još od deteta sam imala taj neki kompleks, a sad... Sad će žene baš da te osude, one koje pate za tankim nogama. Pa tako je, uvijek voliš ono što nemaš. Tako da je to nekako bio uvijek neki moj kompleks još iz detinjstva. Ja sam u detinjstvu sa nekih 12 godina umela da nosim po 2 para farmerki da bi se... Šta voliš, znači one malo jače mišićeve noge? Da, ja ceo život vežbam da bi one bile jače i mišićeve, ali one nikako ne mogu. Trebala se možda na fudbal da ideš. Da. Tako da, eto, to je nešto što, eto, možda što nisam u nekoj ranijoj mladosti voljela, ali sad sam okej sa tim, sad to nije problem. Znači, sada samo kilažu da vratimo iz gornjeg dela. Da, malo da se... Ne bojiš li da je ravnomirno? Pa ne, koji svi, bojim se uglavnom u stomaku i u butinama, to jest ne u butinama, nego u zadnjici. Tako da, eto, zapravo taj neki deo koji sve žene, valjda, i to iziskuje puno onda vežbe i zapravo negde... Ishrana je tu najvažnija. A što se tiče nekih onih liposukcija, neke intervencije, s te strane, da li bi ikada poklekla ka tome da imaš malo veći problem? Pa ne znam, nisam o tome razmišljala. Razmišljala sam eto da eventualno kad bude došla trudnoća i da, to je neki plan bio, čula sam da u Los Angelesu imate doktore, znate, ono, porode vas na carski, u istom trenutku vam iseku kožu i zategnu stomak, tako je. I vi izađete odmah. Da, i tako je moguće da sve ove, ovi, kako se zovu, angeli, Victoria's Secret anđeli, tako su one nakon trudnoće jako brzo izlazile na svoje revije i bile fit, tako da, eto, to je nešto što sam čula da tamo zaista rade i možda bi, eto,
posle trudnoće, ako bi se sve to desilo, a verovatno se desi, ali ja nisam prolazila trudnoću, kažu da se sve nekako obesi, onda bi... Znači, posle trudnoće bi tada bi radila. Pa da, ako već radimo carski i sve, onda da bude ta generalka. A grudi? Generalka. Generalka. Pa za sad ne bi dirala grudi, mada, eto, volela bi u ovom trenutku možda i da spomenemo tu stvar koja je jako važna, da ukoliko žene imaju predispozicija za rak dojke, može da se uradi ta kompletno vađenje žlezde i svega i da se ugrade silikoni. To se zove stručno, ja mislim, masektomija. A ispravite me, nisam sigurna da sam... Pa to je uradila, na primjer, Angelina Jolie, zato što je imala predispoziciju i neki moj plan je možda u budućnosti da ako imam predispoziciju za takve stvari, jer posle 40. godine morate da radite mamografiju jednom godišnje u Americi i gde ja živim i to je zaista onako naporno i bolno i razmišljala sam da ukoliko imam predispozicije, probaću da uradim, da vidim da li je imam, to se zove neki brka genija, mislim. Ukoliko dođe do toga da imam predispozicije, ja bi se podvrgla toj operaciji pre nego što dođe do bilo kakvih, ne daj Bože, promjena. I mislim da sve žene, to je lepa... Da bi trebalo da uradim. Da, dobra je stvar što u Srbiji može to da se uradi ta predispozicija na našoj onkologiji sa brka gen i da možete onda da možda tražite tu... Eto, lepog savjeta za naše gledateljke koje verovatno možda nisu ni čule da to postoji kod nas na onkologiji. Da, to postoji kod nas. Da, ja sam se raspitala oko toga i to postoji kod nas. Znači, može da se uradi brka gen i ako imate predispoziciju, onda je čak poželjno da izvadite sve i par godina. Nekako otvorila se ženama da treba to možda da radi. Tako je. A da li postoje nešto što nikada ne bi radila? Što se intervencija estetskih tiče? Pa znaš kako, uvijek se kaže nikad ne reci nikada, ali vrlo me plaše estetske bilo kakve operacije nosa, usta, liftinga, te vrste velikih zahvata. Čak i facelifting i podmlađivanje. Pa da, nekako imam strah da to možda neće ispasti sve kako treba, ali svesna sam da će u jednom trenutku doći i to možda ću morati da uradim upravo zbog posla kojim se bavim, a ne zbog mog ličnog kao afiniteta prema tome. Kako bi zadržala, jel, neki normalan izgled. Svežinu. Da, svežinu, da mladolikost, ali opet da ne izgledam drastično mlađe od svojih godina, pa da ne možete igrati uloge tih godina. To je onda besmisleno. Ali, eto, šta bi uradila, to je neki novi sistem podmlađivanja iznutra i zove se Segova, koju radi naš doktor Ljubić, Saša Aleksandar Ljubić, s kojim sam ja već radila zaleđivanje mojih jajnih ćelija. Tako da, eto, to mi je predložio kao najnoviji zahvat i to je, kažu da je najinovativniji i najbezbedniji. Sad još uvijek ne znam. A možda vam kažeš o čemu se radi malo bliže? Segova je zapravo na neki način podmlađivanje vaših jajnika iznutra. Oni vam uzmu kao mali deo vašeg tkiva, zalede i u onom trenutku kada kod mene bi možda dolazila menopauza i kada hormoni prestaju da rade, oni ih dodatno stimulišu sa tim isečkom koji su uzeli od vas, jel? Tako, pretpostavljam. I zamrzli, da. Nisam još sigurna u detalje, ali znam da je to moguće da se radi i sa ženskim jajnicima i sa muškim testisima i na taj način vas podmlađuju, eto tako, iznutra. Znači, mi svi znamo da dokle naši hormoni rade, nekako je sve bolje i nema osteoporoze i nekako je sveži ten i koža je zateknutija. A kada žene ulaze u menopauzu, onda dolazi do svih tih stvari koje osteoporoze, da, problema. Tako da, eto, ako bi se nečemu, ja bi možda se usudila da radim to. Da radiš to podmlađivanje iznutra. Podmlađivanje iznutra zvano Segova, da. Da, moje pitanje je, kad tebi je vezano za to podmlađivanje iznutra, odnosno Segovu, do kada onda žene mogu da zatrudne, što verovatno će interesovati naše gledateljke sada kad ovo gledaju? Pa ja znam primere doktora Aleksandra Ljubića, žene koje su zatrudnile u 50 godina. Ne mislim sad da je to nešto možda sjajno, ali ako bude moralo, vidjet ćemo. Nikad ne možemo unapred govoriti šta bi u životu radili, jer obično nas život, baš kada nešto tvrdimo, onda nas on sam demantuje. Tako da ne znam, ali da, kažu da sa time apsolutno podmlađivanje da možete onda da zatrudnite i u toj kasnijoj dobi. A s obzirom da živiš u Americi, reci nam, da li je u svetu ovaj metod podmlađivanja već poznat ili je ovde pionirski, otprilike? Nisam sigurna, nisam se raspitivala o tome.
tamo. Ja znam, meni je doktor Ljubić to predložio još pre 2 godine, tako da nisam dodatno radila research, što kažu, i istraživala, ali hoću. Sigurno pre nego što se podvrgnem tome, hoću da se raspitam na sve strane kako to izgleda, pa čak i tamo u Americi, ako uopšte postoji. Možda smo mi pioniri toga. Da. Zanimljivo. Ovako, čuli smo svakako šta bi ti radili i šta ne bi, ali sada ćemo da čujemo šta bi ti publika preporučila. E, dobro. Možda dobiš neku novu ideju. Ajde da vidimo. Jel biste joj vi preporučili da radi nešto? Pa ne. Ne, da ostane ne, tako da prirodno. Da ostane tako prirodno. Mislim, po ličnoj želji. Šta želi svaka osoba. Ako ona hoće, hoće. Ako ona želi, želi, normalno. A vi da se pitate, ne? Ne, rekao. Dobro, hvala. Pa ništa, ništa. Ništa, ni da ne započinje. Ništa da ne dira. Izgleda fantastično. Može još 5 serija da snimi ovako. Minimum. Minimum, da. Dobro, hvala. Pa ništa, mislim, pošto ja inače mislim da ne treba da rade nikakve zahvate, osim ako nije baš preko potrebno, ako nemaju baš neku fizičku manu, a tako da ne bih ništa. Znači, zadovoljni si kako Katarina izgleda? Da. Šaljimo pohvale za nju? Šaljimo pohvale, da, svakako, da, Katarinu. A reci mi, da li bi Katarina nešto predložila, treba možda potencijalno da radim? Ne, nikako. Znači, dosta nikako jeste. Da. Mislim da kosu malo treba da skrati, pošto sam i vidjela uživo i da je malo... Da čujemo, gospodine, šta vi mislite da Katarina treba da promeni ili da ne promena sebe? Ja sam skoro zadovoljan, stvarno, kako se kaže, ja tu ništa ne bi dirao. Pa uglavnom su jako dobri komentari na nivou i ja tu ništa ne bi dirao. Koliko sam ispratio, samo su rekli kosu možda da skratiš. Pa mislim da je moja kosa sad dovoljno kratka. Ja sam nekad volila da bude duža, ali... Koliko ti je iza? Pa da, ne znam, eto. E ti je bila duža? Kosa je prirodna, da. Pa bila je duže, da. U mojim 20. do 30. do 35. ja sam stalno nosila kosu do struka. Policaj sa petla u brda, onaj čuveni rep, dugački. Pa ne samo to, nego uopšte cela dužina mi je bila mnogo duža ranije. I to je nekako i lakše bilo dok se nisam farbala, kosa je bila potpuno prirodna. I sad kako su došle sede, ja sam pre 2 godine tačno počela da se farbam. I eto, moj Mr. X održava moju boju i lepotu kose. A bi menjala boju, na primjer, kose ili frizuru zbog uloge? Da, pa ja jesam, ako si me gledao u Nečistoj krvi. Nisam još. Nisi još uvijek, sram te bilo. Nisam bila pozvana na premijeru kod prijateljice. Nisam, bila sam u gužvi, ali ti si trebao kao pravi prijatelj sam da kupiš kartu za premijeru i da dođeš i da se javiš. Za ulogu Cone u Nečistoj krvi ja sam promenila boju kose u crveno. Što se i vidi, možda ne znam, imate neke slike. I nakon toga sam zadržala taj neki malo kao kestenjasto crveni pigment, zato što je crvena kosa izuzetno teška za održavanje. Meni se jako dopalo za ulogu i imam je i u seriji Ljubav ispod zlatnog bora koja će se emitovati uskoro na Pinku. A inače, što se tiče transformacije, to je generalno deo glumačkog izazova. I da li bi ti ikada poklekla nekim većim izazovima i koliko treba da je za tebe bitna ta uloga da bi došlo iskušenje zapravo i odlučila, e sad ću to da uradim i promenit ću jer je reditelj to tako rekao. Pa eto, i ovim primjerom kojim sam dala u Nečistoj krvi ulozi Cone, nije reditelj Milutin Petrović tražio to od mene, ali ja sam smatrala da nekako trebamo da napravimo otklon od Zone i da, zato što su zapravo negde slični kostimi i period dešavanja, da, ovo je Vranje, ono je bio Niš, ali je opet jako blisko, ja sam smatrala da treba da napravim tu promjenu. I sama sam donela odluku da se ofarbam i da budem Riđa. A recimo sam jednu stvar, koliko, na primjer, uloge lepih glumica mogu da ograniče dobijanje uloge? I zapravo, malo pre, baš onaj čovjek koji je prokomentarao da si tipska glumica, lepa si, zgodna si i generalno si uvijek igrala te neke zavodnice. I da li si imala taj, malo da kažem, problem u karijeri da dobiješ neku ulogu jer si previše lepa za kadar? Pa imala sam jednu situaciju pre mnogo godina za jednu inostranu produkciju. Tu je bila glumica koja je bila vrlo lepa, jako lepa. Ona je igrala glavnu ulogu i trebalo je da budem jedna njena družbenica, jel? Neću uopšte, zato vrlo ću onako ograničeno govoriti o tome.
jer nije u redu i na kraju sam saznala da je reditelj rekao da je moje lice previše markantno i dominantno pored nje u kadru i da ja ne mogu da igram njoj tu družbenicu, zapravo da ne mogu da budem ta manja uloga. I tad sam prvi put shvatila kao, Bože, to nije možda zbog lepote toliko, nego zbog možda tih jačih crta lica koje ja imam, jakih obrva i tako, tamne kose. I on je zbog toga rekao, ona je jako lepa i dobra glumica, ali ja ne mogu nju da stavim pored ove koja igra glavnu ulogu. Eto, tako da je to bila neka situacija. Mislim da je mene, jako bi bilo nepošteno da ja pričam da je mene moj fizički izgled ograničio. Znate, nekada je... Doprineo ti je dosta. Doprineo mi je dosta, tako je. I smatram da je, da sam čak imala sreće da dobijam uloge koje i da u našoj kinematografiji bio taj period gde je bilo uloga za mene i lepotica, jer znate, u nekom Crnom talasu uopšte jugoslovenskog filma niste imali više takvih glumica i uopšte uloga za glumice koje izgledaju bolje. U nekom smislu me je ograničilo, eto tako je, zato što ljudi jadnice i pačenice sa srpskog filma zamišljaju, one nekako ne mogu biti uvek lepe i jake. Ja da kažem su karakterne glumice, kada nisu lepe. Jesu, da, i to ne znam, ali prosto nije to u našem, eto, u našoj kinematografiji to nije slučaj, nekako je uvek bilo lakše uzeti za ulogu napaćene žene neku koja možda i nije u punom sjaju svog izgleda, ne znam, eto. Ne bi voljela da nikoga uvredim sa tim mojim komentarom, ali je definitivno tako. I onda, znate, neka predrasuda postoji da ja možda i ne mogu da igram tu napaćenu ženu. A i nije samo predrasuda, to negde možda i ja definitivno. Dotira i od tebe. Ali, na primjer, Charlize Theron je promenila svoj ceo fizički izgled zbog uloge u filmu Monstrum, ako se tako zapravo zove film. Da, Monstrum. Da li bi ti tako nešto napravila? Pa bi, naravno, zato što je gluma prvi moj životni poziv i ja je jako volim. I ugojila bi se 20 kilograma. Da, ona se ugojila, znam za ceo taj slučaj i dobila je Oscara na kraju za tu ulogu. Tako da uloga vredna Oscara, boga mi, može sve. Čak i tu lepu kosu za šišićne ćelo. Pa može, da, pa kosa raste. To sam se uverila pre 2 godine kad sam se ošišala. Eto, za ulogu u filmu Vikend s Ćaletom imam kosu dotle, tako. Tad sam se ošišala. Zanimljivo. Sada ćemo da pogledamo jednu anketu. Pričali smo sa našim prolaznicima i sa tvojim publikom donekle. Šta misle da si radila na sebi? E, super. Jesi spremna za taj strašan svoj? Apsolutno. E, ovako je Katarina izgledala ranije, a ovako izgleda sad. I vi znate da se mi bavimo fizičkim izgledom, pa da evo, ako mi uporedimo ove dve fotografije, šta vi mislite da je Katarina radila? Ona meni deluje toliko prirodno, kao i da nije ništa radila. Mislite da ništa nije radila, baš ništa? Pa ne znam, možda jedino obraze, malo. Dobro, malo. Malo. Dobro. Ne. Usne imala punije kao mlade, potrebno ima neki izražaj. Deluje mi baš ono prirodno, jako je radila svakog časa. Mislim da nije imala ni potrebe da radi bilo šta. Ovdje je to, možda zubi su penjeni, ovi su sad ravni i drugčiji su. Aha. Ovi su prirodni, sve je to. Dobro bi su se godinama malo... Može malo lepota da prođe, ovde je više tajanstvena, zavodljiva, dok je ovde onako černa, beli labud, crni labud. Ja se nadam da Katarina nije radila ništa, pošto je prirodno lepa, ali možda eventualno neke jagodice, neki botok sa jagodicama, sa obrazima nešto. Iskreno, po meni... Bolje izgleda. Bolje izgleda danas? Bolje, bolje. A misliš da je Katarina nešto radila ili samo da je 100 godine da je sad zelo pašna? Radila je nos i usta. Misliš? Da. Pogledaj usta i ovde, koliko su i ovde. Ovde je nos samo radila. Kako ti je? Ima pravilne crte lica, lepa je. Mislim da ništa nije radila što se tiče estetski. Znači, misliš da je prirodna devojka? Mislim, sad ne znam, možda je...
radila neke filerčiće i tako nešto. Ono sitno, male, minimalno. Jeste, ali što se tiče ovako nekih većih korekcija... To su filerije, to su što filerije. Znači nosa ili usnene, mislim da nije. Da je sve prirodno. Da. Majka priroda, pa i ja bi se složio sa tobom. Mislim da ona nije ništa puno radila, eventualno ako je nos, ali možda je izvukla konturu sa šminkom, tako da... I zube. Šta ti zube, zube. Ali mislim da nije na licu ništa, mislim, jesu obrve nacrtala, ali nije... Za zube mogu da... Stavim mi neku lovu. To može da bude i kontura od šminke, tako da mislim da nije previše. Pa kako se sviđa Katarina kako danas izgleda? Pa dobro, ovde se vidi da je mlađa, mislim, vidi se da je mlađe lice. Ja pitam kako danas izgleda. Pa, isto lepo. Jedino sam se pokojao sada što nisam uzeo lovu od ovog čoveka jer definitivno bih dobio, pošto je rekao za zubi mogu da stavim lovu, sigurno bi tu nešto dobio. Nisam, garantujem ne. Da su prirodni, ali da. Su rekli jagodice, nos, usne, sad ono brišemo cijelu emisiju i vraćamo se na početak. Da. Kao priznanem, gde su filerčiće ti malo uraze? Rekla sam, imam botoks tu oko očiju i na čelu i nemam ništa drugo. Znači filerčiće nikako? Ne, ja mislim da ljudi misle da sam radila jagodice zato što u nekom periodu mog života ja sam imala obraze. I ti obrazi se s godinama izgube. I to mi je, to nikad neću zaboraviti, to mi je rekla Milena Dravić, pokojna, divna Milena. Sedeli smo ovaj na nekoj proslavi nakon zone i ja sam rekla, što me nerviraju ovi moji obrazi, tako sam sebi okrugla. I znam da mi je moj profesor Bajčetić govorio da uvijek kad imaš obraze u kadru izgledaš mnogo više banalno, treba biti mršav glumac, mora da deluje napaćenije, jel tako, malo usukano, ispijeno u obrazima. I ona meni rekla samo, ma nemoj da se brineš, pa to posle 32. treće to sve pada, vidjet ćeš, to će sve da ti se usuče. I to se meni desilo. I onda su nekako i jagodice više došle do izražaja kad sam izgubila obraz. A ne znam odakle mi ideja da se radila nos. Ajde, sa usama sam već malo bi prošla, ali kao nos... Pa ne prvo, ja ni nemam perfektan nos da bi to tako izgledalo. Ja, moj nos onako... Pa nije baš nisam, da nije. Pa dobro, okej je. To je mnogo smešno. Moja rođena sestra koja živi u Los Angelesu i ima Instagram i ona jako liči na mene, ali ima još manji nos. I ima isto tako te velike jagodice. Interesantno je, kaže ona meni jednog dana, joj Katarina, svi ovi plastični hirurgzi iz LA-a me prate. Pa reku, verovatno misle da si se jako dobro uradila. Tako da, eto, to je isto dokaz i da nekako takve smo zaista obe prirodno. A zubi? Zubi su moji za sada, možda imam par navlaka, svega možda dve. I to je to, ništa drugo. Čak ja imam i krive donje zube što se vidi u mojim filmovima i htjela sam to da ispravljam, onda je moj profesor rekao, nemojte, to je vaša osobenost i nemojte ispravljati te donje zube, vi ste po tome specifični, nemojte imati taj američki osmeh koji svi imaju, tako da ostadoh ja sa krivim zubima. A da li misliš da je generalka sastavni deo i obavezan za javne ličnosti? Pa izgleda da je kultura estetike danas takva da je to obavezno. Sad, zavisi kako se ko osjeća. Ja mislim da treba da izgledamo negovano. Posebno ako se bavimo javnim poslom i posebno ja kao glumica moram izgledati negovano, ali sve u granicama toga da izgledam dobro za svoje godine. A da ne pređem, znate, tu granicu da sad neko misli da imam 35, a treba igrati ženu od 45. Apsolutno. U tom smislu, eto. Ali opet, kako nekako vreme prolazi, postaje sve više trend da je taj fake izgled koji nam nameću društvene mreže sve prisutan, ali posle korone nekako se svi se vraćaju na neke prirodne stvari, tako da mislim... Misliš da je to posledica korone? Apsolutno. Više smo vremena provodili razmišljajući o sebi i o svojim postupcima. Pa sasvim sigurno, svi su ljudi imali priliku da se zagledaju u sebe tokom korone, i ja isto. Ja sam bila u Njujorku sama, gledala sam serije, čitala knjige i onako radila vežbe svaki dan. Radila na sebi? Da, radila na sebi. A dok si radila na sebi, jesi razmišljala možda potencijalno kada bi se snimao film o tebi, kako bi se on zvao? O Bože, kakva pitanja. Što bi se snimao film o meni? Koga to još zanima? Što se ne bi snimao? Evo, ja ću da ga produciram. A ne znam, divljakuša. Mekog srca. Divljakuša, pa ne. A koji žanar bi bio? Ah, ne znam, malo mi je neprijatno o tome da pričam. Ja ne volim kada se priča o meni, to je, zato i ne volim emisije u kojima moram previše o sebi da pričam. Tako da, ajde, molim te, stani. Nećete staviti u neprijatnu situaciju, pa ćemo ovdje da se okrenemo na drugu temu, zapravo, s obzirom da smo sad pričali o zubima, uradili smo jednu listu top 3 ukrasa na zubima. Aha, pa da li se spremna da vidiš? Bože, ajde da vidiš to. Možda dobiješ neku inspiraciju. Ne, nema šanse. Ali ajde da pogledat ću.
Zlatne navlake za zube, često ukrašene dijamantima i kristalima, kakve u poslednje vreme nose mnoge zvezde, mogu izazvati oštećenja gleđi, stvoriti karijes, upale zubnog tkiva, trajne deformacije zuba, pa čak i glavobolje, upozoravaju stomatolozi. Ipak, ovi ukrasi, kakve stomatologija poznaje još iz vremena Maja, ponovo se vraćaju u modu, a ovo su zvezde koje su ih proslavile. Poznati reper Lil Wayne potrošio je 200.000 dolara da bi svoje zube optočio dijamantima. Opale na donjoj vilici pokazala i Kim Kardashian. Ona je doduše imala nekoliko varijanti ukrasa na zubima, ali izgleda da joj se poslednja kreacija sa opalima najviše dopada. Ukrasi kojima poznati ulepšavaju svoje osmihe, kažu stomatolozi, privremenog su karaktera. Traju od nekoliko meseci do godinu dana najviše, a mogu da se naprave i tako da se svakoga dana skidaju. Beyoncé je takve navlake prošetala i u jednom od svojih spotova. Jel se dobila možda neku inspiraciju za red carpet? Ne. Da se pojaviš sa osmijehom i samo da se nasmeješ u nekoj toaleti i da dijamanti... Ne. Moja zubarka god se zna da se ja bojim zubara. Tako da ja jako teško podnosim i samo kad treba da mi se popravi karijes. Znači, apsolutno. Nikad ništa ne bi radila sa zubima. A reci mi, na kojoj bi inače listi volila sebe da vidiš? Top listi. Pošto sam sad radila u top listu, pa mi sad palo napravo. Što se tiče fizičkog izgleda? Generalno, i fizičkog izgleda sebe. Pa ne znam, nikad nisam razmišljala o tome. Pa bila si na raznim top listama. Pre svega, što se tiče fizičkog izgleda na listama, da si lepa žena. Hvala. Pa ne znam, nekako mi je to sad pretenciozno na kojoj bi listi. Nisam te navikao tako neko da si mi stidljiva. Pa nisam stidljiva, nego je pretenciozno pričati o sebi sad na kojoj bi se listi volao. Ali najnegovanija kosa. Možda, eto, možda bi volao naj... Ko ima najviše, ko se najviše protivio producentima s kojima je radio, eto to je Katarina Radivojević, prva na listi. Ovako, ja sam tebi malo više izmučio sad u toku ove emisije. Hvala te na tome, nadam se da imaš razumevanja i bit ću ono fair play prijatelj, pa ću ti reći da imaš minut da izmučiš mene, eto možda postaviš neko meni pitanje, šta misliš da bi možda ja trebao da uradim ili ne bi trebao da uradim, da li sam preterao nečem ili nisam. Menjim uloge. Dobro, ajde, mene zanima šta si ti radio na licu i da li ćeš biti iskren da ispričaš ti meni iskreno kao što sam ja tebi. Slušaj, znaš kako, to bi trebalo cijelo emisiju sad kada bi krenuo. Jel' tako, da. Iskreni odgovor. Evo, ja planiram da radim određeni zahvat koji se zove profil. To mi je sledeće. Šta je profil? Profil je nešto gde te ubodu na nekoliko mesta i onda ti to malo utegne lice. I ne znam da li, ja mislim da ima neki... To je ono što sam ti rekao inače malo pre, da bi trebalo podneti... Da, osim i savjet da se malo zategnem tu. Ali da se zategneš dole. E pa eto, to su mi predložili sad taj profil, eto možda razmišljam o tom. A čime se to radi? To je inače... Ne, iglama, ja mislim da se bode, da, nekoliko uboda ti napravi kao botox. Tako, to je kao neki skin booster otprilike. Pretpostavljam, ja se ne razumijem, ti se bolje razumijem. Mislila sam da ti već to znaš šta je uveliko. Vratit ćemo se na to nekom drugom prilikom kada budeš uradila pa nam došlo goste. Pa onda da dođem u goste da kažem. Pa onda bi ja onda potencijalno uradio kada bi vidio kako bi to uspelo na tebe. E, važi, dogovoreno, onda ćemo da pričamo o tome. Katarina, hvala ti puno na iskrenosti i na izdvojenom vremenu, pošto znamo da si sad u haosu što se tiče svih ovih svojih premijera koje si imala i pre svega nečiste krvi, da si izdvojila vreme za nas. Hvala vama što ste me pozvali. Hvala što ste bili uz nas, vidimo se iduće sedmice uz još jednu generalku, a do tada ćemo se raspitati ko je to još od javnih ličnosti na našoj sceni radio nešto ili nije radio, pa ćemo zajedno o tome da prokomentarišemo.